moram stalno da kružim naokolo, da ne bi upao u ovaj mulj oko nas. Da li si bio u Tonkinom stanu? Devet milimetara? Da. Čaura? Ne. Osim ovog metka koji je napravio rupu u zidu, sve ostalo u stanu je u najboljem redu. A neki tragovi krvi? Ništa. Možda ljubavna pisma, neka oproštajna poruka? Ništa. To je sada naša sudbina. Kasnije se u stanu pojavila Tonkina spremačica. Ko ste vi, šta radite ovde? Isto pitanje imam ja za vas. Ja sam kućna pomoćnica Julija, ovde spremam stan svake nedelje. Johnny Paluba, privatni detektiv. Vaša gazdarica je nestala. U noći između petka i subote se gubi svaki trag. Tonka nestala, pa... Ako je tako, onda ja gubim ovaj posao. Ja sam siguran da vi imate i druge mušterije. Ja sam stalno zaposlena u bolnici, radim kao sestra, a ovde sam nedeljom, tad mi je slobodan dan. U kojoj bolnici? Vojnoj. Zanimljivo. Zašto zanimljivo? Mala je razlika između medicinske sestre i spremačice. Da, u bolnici su ljudi, a ovde stvari. U bolnici su ljudi kao stvari. Što znate o Tonki Savić? Ne mnogo, retko sam je viđala. Da li je imala nekog partnera, ljubavnog? Ne znam, moguće, ali obično nije ovde kada ja dolazim, a kovertu sa novcem mi uvek ostavi u fioci. Utešno. A policija je obaveštena. Jeste. Znate, iste noći je pobegao jedan od mojih pacijenta. Vi radite na psihijatriji? Ne više, prebacili su me od tog slučaja na hirurgiju. Vi znate nešto o tom bekstvu? Baš ništa, ali znam da se sa psihijatrije najviše beži. Da, sumnjali su da sam mu ja pomogla, ali nisu imali dokaz. Ne možeš da pronađeš neki motiv? Ne. Ne. Zašto ne tražiš drugu bolnicu? A ja nisam ni John Wayne, ni pas tragač, a nismo ni u Hollywoodu. Tonka je jedina glumica koja je htjela da radi sa mnom, a ja nisam ni graf, ni Rože Vadim da bi me obletale glumice. Meni je neophodno Tonka. Ja sam razgovarao s njom u petak, ali sam imao neki osjećaj da ona povremeno ne zna s kim razgovara. Možda to nije bilo Tonka. Bila je sigurno Tonka. Glas ne može da se imitira. Ako se uskoro ne pojavi neka kometa da rasvetli ovaj slučaj, ja ne mogu dalje da vodim istragu. A ja nemam film. Mrak i šuma gusta.